I pozdrav svima ljudi, vi se sada nalazite u Steffi Games Srb. Kao što vidite, mi sada igramo GTA 5. I mi koristimo Trevora. Što vidite? Znači, sad vi ste to vjeran, nema što o njemu da se kaže. Pa, inače ćemo se mi sada zezati ukoliko to nisam rekao. Eno ih, tamo, Trevorova kola. Tu uzem kalaš. Evo ih, kao što vidite. Pa, kako mi možemo da se zezamo? Mislim, teško je zezati se u GTA 5, pošto policija je dosta nemirna i mi neće da nestane, tako da ovo će biti jako slično onome što je pre bilo sa Franklinom, ono, 5 u 5. Pa tako da ništa, ajmo da vidimo šta ćemo da radimo. Ajmo, zvezat ćemo se pa kako bude, neka bude. Ajde, možemo da ukucamo painkillera. Što hoda ovaj? Ok, painkiller. I sad sam invisible for 5 minutes. I možemo da počnemo da se zezamo, samo da nađemo nekoga da ga zezamo. Evo ga. Pa, daj li te upucam, čoveče? Mislim, ženu, ko to vozi? Da vi da ubijemo ovoga. Pa daj bre, dođi policijo, čekam te. Ja te samo čekam. Eto, prođe već pola minuta. Nikako zvezdice da mi dođu. Inače, sada ovo nije u gradu. Evo je konačno na zvezdica. Inače, ovo sada nije u gradu, zato što došla sam do one misije kada se kao puca sa snajperom sa onog tornja. Ups. Kad se puca sa snajperom iz onog tornja, pa se posle ide u avione i tako to. Ovo mi nešto malo sad zabagovalo. Tako da dotle sam došao, inače sam super bio u njoj. Pa se neka glupost desila i onda posle nisam mogao da uđem u nju jer mi je iz nekog razloga previše bagova. Ne možete mi ništa, haha. Pazi ovdje, ovdje mislim pištolje. Šta? Ajde ustaj bre, Trevore glupi jebe. Uzim neku pušku. Šta da uzmem, neće ovaj grenad lanče. Uzit ću ja malo jače od kalaša. Ajde! Evo, mnogo mi baguje kada snimam. Inače, ukoliko nisu znali, baš dugo nismo snimali GTA 5 i ja sam ga više puta snimao. Samo što dosta mi je bagovo i tako što. I sad, pošto bi trebalo da je tamo negdje helikopter, znači da nas ne bi smarao, ja ću uzeti onaj bacač granata. Ovo, granade laun. Sad, gdje je? Ja ne znam da li tim, da li mogu da opalim helikopter. To je helikopter s tim. Pa gdje je? Gdje je ta glupost? A jednog... Eksplodiralo drgo. Šta bre hoćete? Ovo je najbolja puška, šteta što imam samo malo municije. Nadam se da će u toku misije dobiti više. Inače sam ja ovo slučajno dobio, ne znam čak ni kako sam dobio. Aaaa, what the fuck? Brate, šta bi? Gori čovek, gori čika, pomozite. Šta se desilo pa ovako gori vatra? E, šta je čoveče? Šta tako vučen? Izgledaš ko normalan policajac iz LA-a. Mislim, LS.
mislim i tako. Evo sam mi još jedan imao painkillera. Ba, ajde bre, treba ti pola sata daj, da kažemo čitaš. Kako pa? Dobro. Gde je sad? Gde je sad taj evo? A evo, yes. Dobro. Ovdje sada što mi ostalo, to trebaju da budu neke, ono, za bacanje. Okej, uzit ćemo ove granate na učer. Neka malo prestane da baguje i bit će okej. E sad, evo na peta, heli. Mi smo uspjeli. To! E čekaj, ja koliko vidim, imam dva. Ajde uzit ću ovo da vidim kakav je, nikad ga nisam koristio. Ajde sve da je jak. E tako. Znači da sam imao first person. Nikada ovo nisam vidio čudu u first person. Aha, izgleda ko sačmara iz Team Fortress. Dvojke. Šta hoću? Šta bre hoćete vi od mene? Čekaj, imam li ja još? Iiii, dobio sam dimnu. Mislim, tear gas. Dim grenade. Gdje je sada? Ništa, ajde, ovaj ću kupiti. Jao, nisam uspio, znači... Sad nemam više. Da bar postoji šifra da se u... da može da bude više. Ajde sad malo da uzmemo ove slabe puškice. Ove male, glupe. Meni ostaje još 20 sekundi. Ništa, ajde, prestani. Brzo uzmi kola. Ajde, Trevore, brzo u kola. Bude bugovalo ili... Ne, ulazi ti u kola. Ajde, brzo. 6 sekundi. Ajde, brzo. Što si izašao? Te bilči ne ulazi. Zašto je ovo toliko bago? Ajde! Tako! E dobro je, e ja inače sam dobio 5 zvezdiči, 5 zvezdica, što znači da smo ovaj put uspjeli brže nego ovaj put. Sada dobijemo 5 zvezdica. Ajde malo ću baciti ovaj tear gas. Izvinite što mi ovo nenormalno baguje, ali što da se radi, takav je život. I fraps. A ja nekako u snimcima samo psujem fraps. Kujem loši, tako nešto, znači stalno ja nešto kritikujem u snimcima, što mi se baš i ne dopada. Od mene. A ja nemam već, hajmo mi da se vratimo na ovicu. Inače, kao što možete da vidite, sve je na minimum, zato što niste mogli da vidite zato što je bilo u 720 piksela. Ono na snimku kako povećati frames per second, to ste mogli da vidite kakav je moj kompjuter i ono... Tako da nije baš nešto najbolji za, mislim ono minimum za GTA 5, pa sam ja sve smanjio da mi nije lepo radilo. Mislim, ne radi ni sad nešto ono kao, ne znam, Serbija, Muđi, Pool TV, tako ti ima, ovako znam ko se snima. GTA 5 neće sada da se zrazim od toga i da vraćam vreme u headshot. Tako da ajmo mi opet da se vratimo. Kao što vidite, ovdje je neki... Ovdje je neki voćnik. Voćnik. Ajmo da pucamo u voćnik. Haha, sad vam neće roditi ovo godine. Šta da se radi, 2013. loša godina. Jo, kako me nerviraju ova svetla. Koliko ima helikoptera? Dva. Ne, mislim, stvarno je... Frustrirajući. Inače, najpopularniji klip na mom kanalu je kako skinuti posljednji skin na Minecraft koji ima čak
30 prikaza. Bravo, bravo za moj klip. Mislim, ono, to nije ništa puno, ali pošto ja snimam već kraće vreme, onda je to sasvim okej. Polako razim, imam 5 subokulta, možda sam čak i dobio 6 ubitim čudom. Pa ja sad ne mogu da pređem preko njega. Ajmo sad uđemo u vodu. Inače, kao što znate, Trevor je debilčina i kad i stalno radi neke lude stvari. E pa tako, jednom vidio sam kako je bio pijan i budio se na šinama i probudio ga je voz. Eto. Tako, dobar policajac. I sad da vidim da li sam ja dobio neku granatu, nisam. Onda vidimo kako će izgledati sa snajperom. Ima advanced scope i suppressor. Uf, nisam uspeo. Dobro, nije zanimljivo. Snajper je loš. Šta da uzmem? Uzet ću kalaš, malo nisam dugo koristio kalaš. Pa kalaš? Hoću kalaš, ništa drugo ne želim. Da. Pa, nisam ni ušao u tab. Izlazi, bro. Izvijete sad što mi ovo baguje i što mi izlazi stalno, znači ovo je totalno nenormalno. Ne znam zašto mi se ovako dešava, ja kad ne snimam radi mi super. Evo vidite, sad mi ulazi u tab. Nadam se da mi sad neće opet ulaziti. Što je ovo? A, što je tako daleko? Ok, sad izgledam Call of Duty. Ja sam ono na Call of Duty 2, onaj MP44, ja mislim da se zove. I tako već što posjeća na kalaš, baš tako izgleda u ulici. Imam još 55 sekundi. Ako sam ga palio, žao mi je. A, hoće da ostane to. Nego hoću da stavimo third person, pošto mi je ovo malo sada retardirano. U kako sam ga promašio. Sad ćeš ti da dobiješ. E tako, tako se to. Gle, ovaj trči u policijska kola. Sad trči u vrata. Kako bi želeo da odvolim ovog ovdje što sedi. Gledamo. Ajmo borba do smrti. Ajde, za 18 sekundi, Trevore, brate, umireš. Žao mi je, ali takav ti je život. Vidiš već da si ranim kao što je u Mortal Kombatu, ali šta da se radi, Trevore? I onako si ti to radio drugim ljudima, kao što si radio Johnny. Oh, čekaj, ja tu kut scenu nisam video, ja ne gledam kad scene. I onako želim da dobijem, stop. Bastard. I onako želim da dobijem onih 100%, ako mi to baš ne ide od ruke. Ali će vidjeti, ja koliko znam, tu može da se restartuje misija. Mislim, ona da se igraju iz početka, ne znam. Ali jedina stvar koja me uništava, jeste... onaj glupi Q. E dobro, ovo sada malo izgleda dosadno, pošto ovaj mali retard u donjem desnom uglu se vrti. Inače ja te stvari koje se vrte, to loading, ja to zovem mali debili, mali retardi. Inače, ukoliko niste primijetili, ja sam počeo malo da koristim ne baš neke lepe reči u posljednjim klipovima, na primjer, prvi put sam rekao, šta za bogo? Prvi put sam rekao ružnu reč,
У оном клипу Майнкрафт проживявание 6. Скинули 5000 долара, има да пуцам у хоспитал. Каквото смете, трябва да скидете 5000 долара, по нема само 100000 долара. Иначе, уколико нисте видели, а 100% сте видели, и ако сте гледали въобще мою епизоду Майнкрафт преживявания F6 с Ендерменом, то е като псово, написал съм на почетку клипа, извините, що ми пуно багу, кога съм и ово багу. Багове ми у колима. Нещо нече онда да улезем у кола, него ću да се борим. Овако. На стопалима. Иначе, сега съм почел да причам. Тамо съм рекао извините због много багувања, зато што я съм мислил да то багуе цел снимак. U Camtasii, meni je bugovao ono u 5 frame-a i manje. A inače ima i tih nekih posljednjih delova da mi je baš bugovao. Sjećam se kad sam igrao da mi je bugovao. Ja, mnogo ste mi vi pametni. Tako da ono, još sam i napisao u deskripciji pametan ja čovjek, pa ću to ono prepraviti. Nešto i onako, mislim da bi to moglo da bude to. Hvala vam što ste gledali ovaj pomalo dosadan, a možda i uzbudljiv klip. Evo ga opet baguje. Ovaj pomalo dosadan, ali uzbudljiv klip. Like, share, subscribe. I vidimo se vrlo uskoro. Ajde, pozdrav publiku, Trevore. Franklin. I to vam ga.